Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas, na Novoj smo i danas. Naši gosti u prvom delu emisije biće Slobodan Cvejić iz Pokreta Srce i Rade Veljanovski sa Fakulteta političkih nauka, a ovo su nam neke od najvažnijih tema. Protest Srbija protiv nasilja u subotu šeta se i do RTS-a. Da izveštavaju sa protesta u drugom dnevniku u subotu veče, u lajvu, da prenesu zahteve građana, da predstave protest, da objektivno kažu koliki broj ljudi se okupio i želi da se bori protiv nasilja u Srbiji. Ne biraju se sredstva da se ubede građani da dođu na skup Srpske napredne stranke. Posle ovih skupština donosi neke stvari, kad će to biti i koliko će biti. Skupština donosi neke nove zakone. Prema tome, tu može biti o nelegalnoj legalizaciji, ne znam šta. Podrška stiže i iz regiona. Sve ono autobusa i prevoznih sredstava što skupi Milorad Dodik i prateća opozicija biće sasvim sigurno upregnuti da se taj narod iz identiteta Republika Srpska dovuče u Beograd. 20 dana posle masakra u Orašju i Duboni došao je samo predsednik, ali ne i psihološka pomoć. Ovde se zataškava, znači ovde su pet porodica zatvorene, kuće zatvorene. Ovo je haos, znači ne bi možda ni bilo to da nije škola, sad desilo tu školi, oma se posle koliko se desilo, oma se desilo i kod nas. Pevačica Seka Aleksić i Mija, romska devojčica iz Vrbasa, zajedno idu na maturu. Mnoga deca se suočavaju sa određenim tipovima diskriminacije u školama, naravno ne samo romska deca, ali danas govorimo o tome. I samo u toku prethodno dva dana mi smo dobili preko 10 poziva drugih roditelja koji hoće da kažu otprilike da se njihova deca suočavaju sa sličnim problemom. A u temi dana šta kažu roditelji koji žele da se njihova deca vrate na nastavu u školu Vladislav Ribnikar posle tragedije? Kojoj naciji se obraćaju glumci u predstavi Ateljeja 212? Dolaze nam večeras Ivan Jeftović i Ivan Mihajlović. I da krenemo. Tokom prethodnog skupa Srbija protiv nasilja, praktično do samog kraja, učesnicima nije bio poznat plan protesta i ruta kojom će se šetati. Ovoga puta za protest koji je najavljen u subotu situacija je drugačija. Opozicija je u Skupštini predstavila plan, ali i mapu kojom bi okupljeni trebalo da se kreću. Dva sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. Da li se pretprošle nedelje služio metodama ili je Čvorovića, nismo uspeli da utvrdimo, ali je izvesno da je predsednik Vučić pre opozicije u javnost izneo njihov plan za blokadu Gazele. Ove nedelje opozicija mapu protesta Srbija protiv nasilja objavljuje sama. Plan je da se okupimo u tom prstenu oko RTS-a u celom tom kvartu. Dakle, radi se o ovom delu ovde Tašmajdanskog parka. Ljudi, molim vas da imate razumevanja, ogroman broj ljudi se očekuje. To je nešto što nije viđeno u našoj zemlji. Protest će početi u subotu u 18 časova ispred Narodne skupštine, sa idejom da se potom formira prsten oko zgrade javnog servisa. Ipak, zašto RTS, ako nije bio deo zahteva čitanih na prethodnim protestima? Prsten oko RTS-a, zato što je RTS servis svih građana Srbije i, kako oni kažu, u svom sloganu, vaše pravo da znate sve. Želimo da cela Srbija istinito, objektivno, blagovremeno zna koji su i šta su zahtevi ljudi koji protestuju, da izveštavaju sa protesta u drugom dnevniku u subotu veče, u lajvu. Bili su predstavnici opozicije sinoć u Takovskoj 10 i to u emisiji koja nosi ime upravo po adresi RTS-a. Pre njih, predsednik Vučić u nešto udarnijem terminu u dnevniku. Sinoć imate situaciju da predsednik ušeta u program RTS-a. Dakle, predsednik možda ušeta u dnevnik RTS-a, morat će da obezbede prostor u dnevniku RTS-a i za nekog od predstavnika opozicije. Vi ste nekada imali na ulicama proteste opozicije i RTS je izveštavao sa tih protesta. Aleksandar Vučić se sa protesta, kada je bio opozicionar, uključivao direktno u RTS da kaže šta su poruke tih protesta.
Danas je to nezamislivo. Danas izveštaji RTS-a izgledaju kao da su napisani dan ranije. Uputila je opozicija i apel onima koji dođu na protest u subotu. Da se suzdrže od eventualnih reakcija na provokatore, jer je bezmalo svakog puta do sada bilo ubačenih provokatora. To je koristilo režimu da posle nas optužuje da smo nasilnici, da pokušavamo da izazovemo incidente. Molim vas da ne bude nikakve dileme oko toga. Mi nismo kao oni, mi se nismo okupili sa pretorijancima kakve prevodi generalni sekretar vlade Novak Nedić. Pozvali su i sve građanke i građane da sa sobom ponesu po jedan cvet, kao simbol borbe protiv nasilja, ali i kao simbol tuge, da se nikada ne ponovi ono što se u Srbiji dogodilo tokom maja. Inače, protest je ovoga puta i vremenski ograničen, pa će trajati od 18 do 22 časa. Marko Novičić, Televizija Nova. Miting Srpske napredne stranke će biti održan u petak ispred Skupštine Srbije. Kako je najavljeno na skup podrške Aleksandru Vučiću, stići će građani iz svih krajeva Srbije i to organizovano od strane vladajuće partije. Međutim, na skup će stići i Srbi iz regiona, a ima i onih koji u prestonicu neće milom, već zbog ucena. Posle ovih skupština donosi ne mogu sad da vam pričam neke stvari, kad će to biti i koliko će biti. Skupština donosi neke nove zakone. Prema tome, tu može biti o nelegalnoj legalizaciji, ne znam šta, izgradi, ne znam šta. Nama je sad potrebna pomoć, nama će potrebna biti sutra. Kako se vi god prema nama sad postavite, tako će mi normalno zaštitnički stati ispred vas. Ovako, većnik SNS-a u opštini Zemun obećava legalizaciju stanovnicima Batajnice ako dođu na miting njegove stranke u petak. Znači li ova ucena da vladajuća partija ne bira sredstva da ubedi građane da dođu na Vučićev skup? Mi imamo sistem straha kojim se održava ova vlast i ovaj miting koji oni najavljuju je miting za strah, za održanje tog straha. Vlast se uplašila toga da će strah nestati nakon što su ljudi izašli na ulice. Vučić je šokiran brojem ljudi koji je izašao na proteste i on mora sad da šokira svoje pristalice nekim novom demonstracijom sopstvene moći. I zato se ljudi uteruju u tor, zato se ljudi prisiljavaju. Jer ko zna sad, recimo, on će dovesti 100.000 ljudi na taj miting. Za njega glasa 2 miliona ljudi. Znači, tih 1.900.000 ljudi, kada vide ovih 100.000 ljudi, oni će reći, wow, još je on jak, još je on moćan. Utisku moći, po svemu sudeći, doprineće i oni koji će iz Republike Srpske u petak za prestonicu Srbije. Sve ono autobusa i prevoznih sredstava što skupi Milorad Dodik i prateća opozicija biće sasvim sigurno upregnuti da se taj narod iz identiteta Republika Srpska dovuče u Beograd. I kažem, bez razlike, čak mislim da je u toku utrka ko će više, nemojte me shvatiti grubo, sakupiti ljudi i nahvatati ljudi u te autobuse da se prezentuje bolje Vučiću. Znači, Vučić je dao direktivu, naredbu da se ti ljudi prevezu u Beograd i tu naredbu su prihvatili bez pogovora i Milorad Dodik na strani vlasti i ljudi iz opozicije poput Jelene Trivić koja je rekla da će sama prisustvovati tom, hajde da ga nazovemo, mitingu. Mitingu ispred parlamenta Srbije će prisustvovati i Srbi iz Severne Makedonije. Jedan od onih koji naše sunarodnike u što većem broju zove u maticu zbog podrške Vučiću je i lider Demokratske partije Srba, koja je organizovala nekoliko autobusa za dolazak. Prva reakcija na poziv Stojiljkovića je da nema potrebe da se izražava podrška, niti da se organizuje prevoze za Srbiju. Jer je miting u petak, unutrašnje pitanje Srbije i nema potrebe da se srpski građani koji žive u Severnoj Makedoniji mešaju u tako nešto i putuju na miting u centar Beograda. Čomovski kaže da se spekuliše da će broj Srba koji će na skup podrške Vučiću iz Severne Makedonije biti između 3 i 5.000. Đuro Svilar, Televizija Nova. A poslanici u Skupštini Srbije nastavili su raspravu o bezbednosnoj situaciji u našoj zemlji i danas, tokom te rasprave, opozicija i vlast razmenjuju optužbe ko je kriv za bujanje nasilja. Umesto da ga osudite, vi se od njega ogradite. Ali pozive na nasilje, eksplicitne i direktne, vi niste osudili. Mi rezultat tih poziva već imamo u našem društvu. Mi smo videli to preključe.
napad na političkog analitičara Dejana Vuka Stankovića od strane tri mlađe osobe koje su, kako su same rekle, se odvažile, više se ne boje i krenuli su da nas jure po ulicama. I to takođe nisam čula. Nisam čula osudu tog nasilničkog akta. Osuđujemo izjave Jove Bakića, ali vas ja molim, premijerko, za još jednu stvar. Da isto učinite i vi. Dakle, ja nisam rekao ali, nego sam rekao da osuđuje. Da vi osudite Mićana, odnosno Mićanović Slavišu Mićana, člana glavnog odbora Srpske napredne stranke i člana izvršnog odbora Srpske napredne stranke, koji je u svojoj objavi 22. maja, dakle pre tri dana ili dva dana, rekao: cenzus opozicija ne bi trebalo ni u šali da pokušava blokade ka Beogradu ljudima koji žele da prisustuju skupu Srbija nade u petak. Pa kaže: bojim se da će onda stvarno biti jurenje po ulicama, ali Dunav i Sava će imati puno posla. Dakle, očekujem od vas, gospođo Brnabić, da osudite ovu izjavu visokog funkcionera Srpske napredne stranke. Lično sam se ovde izvinila i ogradila od ranijeg tvita u kome ste vređani od strane Željka Veselinovića, i to dobro znate. Lično sam se ogradila u ime naše poslaničke grupe i od izjave Jova Bakića. Ali evo pitam, pošto danima insistirate na osudi napada na Dejana Vuka Stankovića, a pomenuli ste femicid, da li ste vi osudili napad na devojku koja je nosila transparent o femicidu na proteklom protestu Srbija protiv nasilja, a imate ime, Ilija Vuksanović se zove čovek iz Narodnih patrola, snimljen je, ime mu se zna, da li je priveden i zašto do sada niste smenili vašeg generalnog sekretara vlade Novaka Nedića, koji je snimljen kako predvodi proti naše i pretorijance. E, dobro, lagano smo mi došli do prvih naših današnjih gostiju. Rade Viljanovski sa Fakulteta političkih nauka i Slobodan Cvejić, nekadašnji član Saveta REM-a i potpredsednik pokreta Srbija Centar. Dobar vam dan, obojici. Hvala vam najlepše što ste nam došli među nama. Evo, malo smo se zagledali u ovaj naš prilog, u današnji nastavak sednice Skupštine Srbije. Dajde da vas pitam, kako vam ovo deluje sve? Ništa, nažalost, drugačije od onoga što smo gledali. Deluje da su apsolutno svi kriterijumi pogaženi. Demokratski, pristojni, kriterijumi kulture, dijaloga, normalnog razgovora. Tako da je Skupština sada praktično ilustracija stanja u društvu. Dakle, ona nije nešto što mi možemo da očekujemo da će popraviti stanje posle svega što se dogodilo, posle svih ovih nemilih događaja, nego bi se pre moglo konstatovati da će ovakav dijalog u Skupštini, ako se to može nazvati dijalogom, pospešiti takav razgovor dalje i van Skupštini, na ulici i na drugim mestima. Dakle, ta priča kako se mi borimo da se na ulici ne rešava ovo ili ono, apsolutno se ne rešava na ovaj način kakav mi dijalog vidimo u Skupštini. Jer, kako da kažem, da ima teških i jakih reči sa jedne i druge strane. Ali ljudi moraju da shvate jednu stvar. Ako je neko predsjednik vlade, odnosno predsjednica vlade, odgovornost je neuporedivo veća. Drugo, on u Skupštini dobija više vremena nego svi opozicioni poslanici zajedno. I treće, ako oni nastave da govore o tome ko kada nešto nije osudio, oni neće doći ni do kakvog normalnog epiloga. Oni treba da razgovaraju o tome šta nije bilo dobro u sistemu. Naravno, vlast odbija apsolutno da govori o tome šta nije bilo dobro u sistemu, a to već nije konstruktivan pristup. I hoću da vas pitam nešto u kontekstu. Verujem da ste obojica gledali ovaj poslednji Utisak nedelje, ovu izuzetno potresnu emisiju u kojoj je gostovao Igor Jurić. I postao je taj jedan trenutak kada on kaže: ja sam očekivao i moralo je da se desi da svi ti ljudi dođu ovde da se pognu pred onim što se desilo i da im ta deca ubijena i ljudi mladi ubijeni u Mladenovcu budu jedan imperativ da se na ovom skupštinskom zasedanju potpuno drugačije razgovara. Da se razgovara konkretno. I on je rekao koliko ih je izašlo, koliko ih nije bilo, koliko ih nije bilo prisutno. Je li ovo zaista
razočarenje gledano u tom svetlu i ovakav ton i ovakvo ponašanje? Pa, razočarenje za ono ko je mislio da može da očekuje od SNS-a i njegovih jurišnika da će se ponašaju drugačije. Ja lično nisam to očekivao. Svejedno, razočaran sam celokupnim... Razočaran sam time dokle stigla Srbija. Celog života sam pokušavao nekako da doprinesem da se ovde živi bolje, da se zemlja razvija. Mi smo dočekali da nam ovakvi, moram da kažem, besprizorni ljudi vode državu. Oni su odabrali da kroz čitavu situaciju idu sa još jačom agresivnošću, da još više nasrću, da ne preuzimaju odgovornost koju treba da preuzmu, da beže od toga da kad im neko kaže ovo nije bilo dobro, oni kažu ti nisi dobar i tako dalje. To je čak i u tom smislu jedna vrlo primitivna tehnika kojom se oni koriste. To je ispod nekog civilizacijskog nivoa na kojem ja mislim da se ova država ipak nalazi. Vi kažete, sada slušam vas, vi kažete odabran je taj način. Jel primećujete tu jednu laganu promenu narativa posljednja dva dana sa fotografijama, plakalo se zajedno sa žrtvama, sa jučerašnjim izjavama u dnevniku, govorimo o predsjedniku Srbije koji je rekao nešto potpuno suprotno od onog što je rekao na konferenciji za štampom. Kaže, bio sam u školi, upisao sam se u knjigu žalosti, ja sam otac troje dece, ja o svemu ovome osjećam isto kao i bilo koji drugi građanin Srbije. To smo čuli juče i videli prekjuče. Pa, moram kažem da mi je još uvek, i evo koliko je prošlo skoro dve nedelje, teško da pričam u kontekstu tolikih žrtava da dajem komentare na takve postupke. Ali mislim da je vreme da mi treba da skrenemo pažnju na te stvari kako se manipuliše sa time. Jer pogledajte, Vučić je odabrao da ode u Mladenovac, javno. I da ne ode, šta god vam pričao, on je sniman tamo dok je bio. I da ne ode, koliko sam ja čuo, u školu ili sve jedno, da ode vrlo diskretno. I on ponovo radi isto ono što radi ovim građanima ove zemlje već od kad je u radikalnoj stranci bio i bio ministar u Miloševićevoj vladi, deli. I on je odabrao kome će da pokloni pažnju i s kim će se slika, a sa kim se neće slikati, neće pokloniti pažnji. Sad pokušava da razdvoji, pa će on valjda da ima svoje žrtve nad kojima će plakati, a neko drugi će imati neke druge žrtve. I to je za mene stvarno poražavajuće. Ovo su teške stvari, kažem još jednom, teško mi je da dajem komentare dok slušam, eto, još sam pod utiscima tih roditelja i supruga od ovog mog imenja kako je gostovao emisije imala intervju u Nedeljniku. Ja sam zapravo prvo to pročitao. Na neki način sam tome potreslo strašno. Posle sam valjda bio pripremljeniji za tu emisiju. Ako mi kroz to ne umemo da se dobro pogledamo u sebe, da pogledamo kakvi smo kao društvo, onda valjda i treba da nam se dešavaju ovakve kao što SNS i njihovi jurišni autobusi, sendviči i sve ostalo. Da. Jel vi vidite, gospodine Veljanovski, ono što se govori, a što je ponovila sada i premijerka Brnabić, hoćemo da razgovaramo, možemo da razgovaramo i o ukidanju realitija, ali ima da se ukinu svi realitiji. I kada se takva jedna stvar predstavi, a to je prvo predstavio i predsjednik Srbije, o čemu se tu zaista govori i zbog čega se ne govori o jednostavnom poštovanju regulative, nego se govori sada ćemo da ukinemo sve realitije. Zašto se jednostavno ne dovedu stvari da se poštuje regulativa u medijima? Zato što oni dobro znaju, jer naš predsjednik je pravnik, da ako bi se poštovala regulativa, teško da bi jedna televizija koja danas ima dozvolu za nacionalno pokrivanje tu dozvolu imala. Teško da bi oni imali toliko prostora da u tim medijima koji imaju nacionalno pokrivanje toliko propagiraju svoju politiku. Teško da bi RTS mogao da radi tako kako radi. Pazite, mi često ne postavljamo neka važna pitanja. Mi smo imali pre neki dan predsjednika Republike u RTS-u. Bio je intervju. Mi nikad nismo saznali to kako RTS zakazuje intervju sa predsjednikom države. To se u svim zemljama zna. Da li je to njihova inicijativa? Da li je to odluka uređivačkog kolegijuma pa se oni obrate kabinetu predsjednika, pa kabinet predsjednika pita predsjednika, pa on odgovore da li hoće ili neće. Mi smo čuli da je on došao u RTS. Ja sam potpuno uveren
da on dolazi u RTS kada on hoće. I kad on kaže da hoće, isto tako on dolazi kad god on hoće u Pink, u Happy i ove druge televizije sa nacionalnim pokrivanjem. Dakle, to je nešto što apsolutno nema nikakve veze sa relacijama medija i nosilaca javnih funkcija u demokratskim zemljama gde su i medijski sistemi iole razvijeni. Dakle, to tako jednostavno ne bi smelo više da se događa. I to je odgovor na vaše pitanje. Ako bi oni hteli da se primene, jer da se razumemo, vi znate i mislim, znaju ljudi, ja sam radio na svim medijskim zakonima. Nikad zakoni nisu idealni i mogu se poboljšati. I gospodin Cvijeć je bio u REM-u koje je trebalo da realizuje te zakone. Znači, znamo mi da to može uvek da se popravi. Naša se situacija, medijska pa i politička, politička pogotovo, ali sad govorimo o medijskoj, ne može regulatorno popraviti. Zato što mi imamo u tom REM-u ljude koji su eksponenti vlasti i njih ne zanima šta treba da bude primjenjeno od zakona i kako da se ponašaju prema pružaocima medijskih usluga. Kada bi oni to radili po zakonu, kažem, mi bismo imali sasvim drugačiju situaciju i ne bi bilo ovako, a vlastima to ne odgovara. Dakle, ovo što smo i danas čuli, da su oni doneli odluku da Informer dobije i mogućnost da ima i televiziju, doduše ne terestrijalnu, nego u kablu, to je direktan prst u oko našoj građanskoj javnosti u ovom trenutku. I to je odluka Saveta REM-a, samo da kažemo gledaocima ako slučajno nisu upućeni. Jeste. I sada, to je demonstracija moći, ali ne one moći koju jedno regulatorno telo i treba da ima legitimno na osnovu zakona. Jer evropsko iskustvo i jeste da ta regulatorna tela budu nedodiriva, autonomna, da niko na njih ne sme da utiče, da oni moraju sami da rade. Međutim, oni ne demonstriraju sada tu moć, nego moć koja proizilazi iz bliskosti sa vlašću i to je ova njihova odluka danas. Kao neko ko je bio deo tog tela, je li po vašem mišljenju ova odluka konkretno za Informer i za tu dozvolu da mogu da budu praktično kablovska televizija, je li ta odluka slučajno doneta recimo u ovakvom jednom trenutku, baš kada stižu zahtevi prema REM-u, prema smeni članova Saveta REM-a? Pa da, rekao bih da nije. Ovo je baš, kao što kaže Rade, guranje prsta u oko. Ovo je dodatni oblik nasilja nad demokratijom i nad našom javnošću, jer vi nekoga koji je već trebao uveliko da bude kažnjen za silne prekršaje, sad sam usput pročitao 591 prekršaj u periodu od 10 ili 4 godine, nije ni bitno. Znači, skoro 600 prekršaja Informer ima u svom obraćanju javnosti. Mi to zovemo novinom ili ne znam šta, štampanim medijem. To nema veze sa tim. To je propagandno glasilo, očigledno. Sad će intervju sa silovateljem moći da budu na kablovskoj televiziji. I vi sad dozvoljavate, nagradite nekog još time da on može i da emituje nekakav program. On je kao zaslužio, ima šta, kvalitet ili koliko vidim nije ni elaborat uspeo da preda. Tako da ja mislim da je ovo nameran potez i da ovo pokazuje nameru ove vlasti da se bori sa svojim opozicionim građanima. Da je u ringu. Ovo je nasilje samim tim i ja nemam drugu reč za to. Bez obzira da li smo mi to mogli da očekujemo, nismo mogli da očekujemo, u momentu kad neko traži da se Savet REM-a raspusti, oni rade drugu stvar i kažu, bit će onako kako mi kažemo i mi određujemo pravila igre. Tako da, zakonski okvir postoji, to smo 100 puta govorili, sve je lepo napisano, naš je zakon pravljen u suštini kao u ogledalu sa evropskom... Ali nije usledilo to od strane vlasti, evo, poštovat ćemo zakone, nego je usledilo to, evo, ukidat ćemo određene emisije. To hoću da kažem, vi ste malo čas dobro skenirali mehanizam klijentelističke i koruptivne vlasti. To se tako radi. Ako hoćete da budete dopadljiviji nekoj široj javnosti, vi onda usvojite zakone i to izgleda kao da ste vi sagradili zgradu. Ali ona je trula, ona će lako da se sruši. To je samo fasada, da kažem. Još gore, znači, jedna je stvar ako vi ne poštujete zakone, a druga je stvar ako vi nalazite zakonska tumačenja neodrživa kojim zaobilazite ono što je vaš osnovni zakon koji u stvari uređuje rad REM-a, da biste opravdali zašto vi možete da budete pasivni ili evo sad više REM nije ni pasivan nego aktivno
promoviše i podržava propagandna glasila vladajućeg režima. Hajde popričamo malo o RTS-u, zato što evo danas smo videli i plan konkretan za sledeće okupljanje koje predvodi deo opozicije, okupljanje građana Srbija protiv nasilja. I ovoga puta deluje da je fokus pažnje upravo Radiotelevizija Srbije. Dakle, napravit će se skup koji će biti oko Radiotelevizije Srbije. Kako to vama izgleda? Je li to svojevrsno pozivanje na odgovornost javnog servisa i je li to po vama dobar ili nije dobar potez? Evo, ja ću vam reći, ja tu imam jedan, onako kako da kažem, ambivalentan odnos prema svemu tome. Dakle, i opozicija i građani imaju prava da prozivaju javni servis da svoj posao radi na osnovu zakona, a to praktično znači da uravnoteženo objavljuje tačno i objektivno informacija o onome što se dešava. Ne može da žmuri da se dešavaju toliki veliki protesti i šta su pravi razlozi o tome. O tome mora da objavljuje informacije u svim emisijama i da bome u nekakvim debatnim emisijama i analitičkim treba da poziva i predstavnike i građana i opozicije da oni objasne svoje stanovište. Ono što u tim zahtevima, ako sam ih ja dobro razumeo, stoji, a što nije u redu i što se ne može tražiti, ne može niko od javnog servisa ni od jednog medija da traži da tačno u konkretnoj toj i toj emisiji treba da prisustvuje neki predstavnik opozicije ili građana i da on treba u tome da se oglasi i da kaže. To je stvar uređivačke politike. Ali kako da kažem, da RTS radi dobro svoj posao, njemu niko to ne bi ni trebalo da kaže. On bi znao da mora i u dnevniku da posveti više pažnje tome, on bi znao da mora da pozove i u druge analitičke emisije ljude koji su eksponirani javno ovih dana i onda ne bi bilo problema. Međutim, pošto to RTS ne radi, to u dužem jednom vremenskom periodu, ja sam više puta rekao da naš RTS zapravo još uvijek nije uspeo da se transformiše iz državne radiotelevizije u javni servis, jer biti javni servis to znači sasvim nešto drugo. Pogotovo u informativnom programu, u ovim ostalim programima i koje kako, ali informativni program, a to je crvena linija koja razgraničava državnu radioteleviziju od javnog servisa, tu oni još nisu postigli ono što je nužno. Jel vi mislite da ovakav postupak, ovakav plan protesta može da dovede do neke promene? Pa mislim da je i ta tvrđava dosta dobro utvrđena. Čisto sumnjam da će bilo ko podneti ostavku. Ja se nadam da nikom neće pasti na pamet da ponovo upada u RTS i da proba nešto na taj način da uradi, jer mislim to nije efektno. Nama je sad važnije da pokažemo protest kao odraz jedinstva. To su velike stvari, pošto ovo daje naznake konstituisanja novog demokratskog pokreta i čitava nova politička generacija se sada gradi kroz ovaj protest. Mi koji smo taj proces prošli 90. godina, zaključno s 5. oktobrom, smo sad samo izneli na leđima, da kažem, doneli ih do ove tačke. Ja mislim da se pojavljuju nova lica i mladi ljudi u većem broju sada izlaze. Treba slušati šta oni kažu, šta bi oni preporučili i tako dalje. RTS, nažalost, ja se donekle ne slažem sa kolegom Veljanovskim oko toga da ne bi trebalo da kažu u koju emisiju i tako dalje. Da, po zakonu i po propisima je tako i tu ste u pravu, ali RTS je sam svojom uređivačkom politikom ispolitizovao svoju poziciju, funkciju i tako dalje. I ne treba da ga iznenađuje da neko sad takođe ima političke zahteve koje izgledaju tako. U ovim datim okolnostima, kad imamo proteste, kad se ceo sistem pokazuje kao nefunkcionalan i počinje da se raspada, najmanji je problem da li će neko reći hoćemo u toj i toj emisiji da gostujemo. Evo, neka krenu, neka od sutra realizuju svoj program, da kažem, demokratski i ravnopravno prema svima. Ne neke emisije na marginama, ne 2% vremena. Pa ponovo ćemo reći kao za REM, samo profesionalno, ni manje ni više od toga. Pa tako je, samo neka bude, recimo, u centralnoj informativnoj emisiji da su svi zastupljeni, neka prikažu ljude na protestu, da ne slušamo te priče o 9.000, o 10.000. Pogledajte, mislim, znaju tamo ljudi koji rade u RTS-u. Ja sam siguran da neki od njih i učestvuju na protestima. Pa prikažite to. Mislim, ja se nadam da će snositi svi jednog dana istorijsku i političku, pa ako treba i krivičnu odgovornost za ovo što sada rade, jer ovo je toliko moralno pogubno za Srbiju.
Da, mislim, teško je to opisati rečima. Kad gledamo Srbiju medijski, vidimo određeni broj televizija koje će proteste onako snimati s kraja, da se ne vidi ni delić ljudi. Gledamo neke portale koji će reći pa nema protesta, saobraćaj teče neometano nekim ulicama. Gledat ćemo neke druge televizije gde će se protest videti u svojoj širini. Vidimo premijerku koja kaže skupio se impozantan broj ljudi, a ovde s druge strane, kao što nam sad vi rekoste, to je eto par hiljada, ne više od toga, pa ćemo imati naslove u Beogradu 10.000, Vučić u Pančevu skupio 30.000. Šta to nama pravi, takva medijska slika u glavama? Očigledno je da se neko boji stvarnosti i ne želi da je predstavi onako kakva ona jeste. A mediji bi trebalo da služe tome da ljudi koji nisu mogli da budu svedoci nekih događaja, nisu bili svi u Beogradu, nisu bili svi ni u Pančevu, ljudi treba da steknu pravi utisak šta je tu bilo. Najgore je, međutim, ono što, recimo, evo, taj insider koji smo, pardon, ne insider, nego informer koji smo pomenuli malo pre, sutradan posle ta dva događaja u Beogradu i Pančevu, na prvoj strani kaže 10.000 hejtera na Gazeli, 10.000 mrzitelja. S kojim pravom? Koji mrzitelji? Koga oni mrze? Pritom, po meni je najbolja konstatacija za poređenje ta dva skupa u Beogradu i u Pančevu sledeća. U Beogradu su ljudi koji su došli na protest bili ljudi koji su se osjećali dobro na tom protestu. U Pančevu su bili ljudi koji se nisu osjećali dobro. I to se moglo da vidi. Znate, u tom direktnom prenosu na Pinku, koji takođe povreda zakona, jer Vučić tamo nije bio kao predsjednik države. To je takođe, pazite, mi imamo i u zakonu o elektronskim medijima. Vam je jasno u kom je on kapacitetu bio tamo. Zato što bilo je rečeno ovo nije stranački skup i nema stranačkih zastava. Pa to je njemu bila generalna proba. Videli ste, obezbeđenje je pisalo Aleksandar Vučić, nije pisalo Srpska napredna stranka. I nisu puštali ljude da izađu. Aleksandar Vučić, znači, pa to je u stvari, kako da kažem, jedan doprinos kultu ličnosti koji razvija sam pojedinac. Dakle, to nije ono kad neko radi za njega, on radi sam za sebe, ali ima dovoljno ljudi koji za njega rade, da bome. Dakle, i sutradan je politika na prvoj strani objavila veliku fotografiju sa tog skupa u Pančevu. A on tamo nije nastupio kao predsjednik države, nego kao predsjednik jedne stranke. I mediji ne shvataju i nema ko da ih opomene. A to treba da radi REM. I ne samo REM. REM treba da radi kad su u pitanju elektronski mediji. Nego ministarstvo koje je nadležno. Do sad je bilo ministarstvo kulture i informisanja, sad je ministarstvo informisanja i telekomunikacija. To ministarstvo se očigledno još nije snašlo. I ne shvata šta treba da radi. Pa snašlo se, reče ministar o pijenama i lešinarima. Nisu videli u zakonu o javnom informisanju i medijima da piše da je njihova nadležnost da se brinu o političkom pluralizmu koji ne sme da bude narušen. A to je definitivno eklatantno narušavanje političkog pluralizma i to je nezakonito. Ali mi nemamo institucije koje će to da vide i koje će da se odnose prema tome. Da, verujem da možemo da zamislimo kako će sve izgledati u petak u Beogradu, da pređemo sada na taj drugi skup za koji se takođe kaže nije stranački. To je skup nade, to je skup, nije stranački, ali to je početak. Kako ga vidite i kako vidite njegovu svrhu? Da li dan posle, a pritom ne mislim na opozicioni skup, nego da li dan posle tog skupa će se desiti nešto, neka promena u našem društvu, nešto što ćemo mi osetiti, pa da nam bude jasno čemu je služilo ovo pravljenje gazimestana u Beogradu? Pa to je samo fasada. Mislim, skup nada, vjerojatno će veliki broj tih ljudi da se nada da će dobiti 1.500 dinara, ne 1.000 za to što gostuje. Mislim da je važnije ono što će Vučić govoriti tog dana. To će biti poruke koje će odrediti u značajnoj meri kakve će te predstojeće promjene biti. To da li će on dovesti ovoliko ili onoliko autobusa i koliko će oni reći da je bilo ljudi, nije od posebnog značaja. Mislim, to su veliki broj tih ljudi dolazi protiv svoje volje. Ima i oni koji dolaze svojom voljom, da budemo iskreni što se toga tiče. To nije sporno, ali prosto ovako namicanje brojeva, to je tužno. Tužno je. Ja ne znam kako se taj čovjek osjeća, ali ja bih se osjećao loše da izađem pred ljude za koje znam da su tu došli zato što
moraju ili su u strahu i tako dalje, da sad kao dobijamo njih aplauz i slično. Ali dobro, on je on, ja sam ja. Neka on gura svoju politiku kako misli da treba. Naše je da kažemo dosta i ne može. I to je ono što ja očekujem u stvari od protesta u subotu. Ja mislim da tu treba podići zahteve i da treba tražiti ostavku cele vlade i predsednika. Ovo više nisu stvari koje bi trebalo da se dešavaju u državi koji trunku demokratije neguje. Je li to onda zahtev za izborima? To je zahtev za ostavkom. Posle ostavke svakako bi sledili izbori. Onda ćemo da razgovaramo i o izbornim uslovima i o svemu drugom. S obzirom na izjavu gospodina Ponoša koji kaže rešenje nisu neki iskamčeni izbori, već pravi izbori. Tako je. Znači, ako ćemo da idemo ka tom zahtevu, mi onda prvo moramo da se izborimo sa zahtevom da dobijemo u stvari normalne izborne uslove. Ne verujem da bi bilo ko bežao od izbora. Mi u Srbiji od centru prvi ne bismo bežali, jer trenutno nismo ni u parlamentu. Pa dobro, imate i najveći interes, jel, da ostvarite svoj potencijal. Ali nismo, nećemo, staćemo i uz ostalu opoziciju ako budu protiv toga da u ovim izbornim uslovima se izlazi. To nije sporno. Da, volila bih da par minuta posvetimo upravo svrsi tog protesta, protesta u petak. Je li njegova svrha... U petak nije protest, u petak je miting. Pa dobro, miting. Kako god, skup, razumemo se, da. Nada, ljubav, sve što jeste. A je li svrha njegova isključivo medijska? Je li njegova svrha upravo ta slika da se prenese do svakog građanina Srbije, kako je ta podrška tolika da evo ovi drugi ljudi, čak ni oni to nisu mogli da... Pa ja mislim da je potpuno jasno da i Aleksandar Vučić i ljudi koji su oko njega zaista ne mogu da podnesu to da se u Beogradu okuplja toliki broj ljudi, a koji ne podržava vlast, nego podržava nešto drugo. Oni to ne mogu da podnesu i oni će učiniti sve da se dogodi takav jedan miting koji će biti nabildovan svim sredstvima i naravno i državnim parama i državnim resursima da bi se to dogodilo. I da bome da ima priliku bez ikakvog ometanja. Jer, kako da vam kažem, čuli smo i u Pančevu. Dakle, Vučić je govorio 2 sata. Na ovim protestima u Beogradu niko nije govorio ni 5 minuta. Saopšti se šta su zahtevi i ljudi mirno, tiho, bez ikakvih govora. Pazite, tu su bili predstavnici opozicije i lideri opozicije, ali nisu se oni ni približno toliko eksponirali kao predstavnici opozicije, koliko se on sam eksponirao u Pančevu, i to njemu nije dovoljno. On hoće sada da zaseni sve to. On hoće da pokaže da je on sam jači svega. Pa naravno da si jači, čoveče, ako organizuješ uz sve državne resurse, to da govoriš sam, da svi ti resursi posluže, da se nakupi to ogroman broj ljudi. Ali on ne shvata da to već polako počinje da rasklimava njegovu poziciju u javnosti, čak i kod onih ljudi koji su ga do juče podržavali. Jer ljudi vide to. Meni je samo žao i ja se bojim toga da će tenzije posle toga biti još veće. Neće se to lako smiriti. Čime će se to završiti? Da li ostavkama, da li izborima, ne znam. Ali kako da kažem, Srbiji definitivno sada predstoji jedan period velike napetosti i mogućih većih sukoba nego što smo ih imali do sada. Dobro, mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Nažalost, dali ste mi šlagvort za sledeću vest koju imam. Hvala, hvala najljepše. United Media upozorava na ozbiljno ugrožavanje bezbednosti naših novinara usled bezobzirne kampanje koju vode predstavnici vlasti i prorežimski mediji. Zaključci tabloida u Srbiji da je izveštavanje naših medija uzrok napada na analitičara Dejana Vuka Stankovića ili, na primjer, ocene ministra Gorana Vesića da se iza zahteva protesta za smenu REM-a kriju zahtevi suvlasnika United Grupe Dragana Šolaka, predstavljaju opasnu i zlonamernu manipulaciju javnim mnjenjem. U stvaranju takve atmosfere linča protiv novinara naše kuće, kako se ističe, aktivno učestvuju i poslanici vladajuće partije svojim govorima u Skupštini. Nažalost, ističemo da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Ana Brnabić prednjače u ovakvom etiketiranju, navodi se između ostalog u ovom saopštenju.
E sad imamo i lepe vesti. Nakon što je svoj rođendan u martu dočekala kao najgledanija kablovska televizija, televizija Nova je u aprilu oborila taj rekord i pozicionirala se kao najgledanija komercijalna televizija sa šerom od 12,03%, odmah iza javnog servisa, a ispred svih televizija sa nacionalnom frekvencijom. Prema podacima TV Bita, televizija Nova je tokom prošlog meseca dosegla čak 78,76% auditorijuma. Ove brojke potvrđuju da informativni i zabavni sadržaj naše televizije stiču sve veće poverenje gledalaca, a posebnu popularnost među najširom publikom stekao je zabavno-takmičarski show Survivor. Prema merenjima Nielsena, Survivor je dostigao čak 31,30% šera tokom maja. Idemo mi sada u Zaječar. Rasprava o talasu nasilja i protestima prelila se i na društvene mreže u Zaječaru. U raspravu se uključio i gradonačelnik Boško Ničić, koji je deo građana javno nazvao, citiram, bitangama, nasilnicima i polusvetom, što mu nije prvi put. Nemojte da još jednom poverujete u vodene Beograde, u fabrike koje postoje samo na maketama i u njihovom propagandnom materijalu, u budućnost srećnu i lepu koja je jedino takva na spotovima koje je skupo platio i koje svaki dan skupo plaća, jer njemu niko ljubav bez para ne pokazuje to. Budite sigurni, i ovi puni autobusi. Ovako se 2016. godine u ulozi opozicionara sadašnji gradonačelnik Zaječara Boško Ničić obraćao građanima koji su podržavali predsjednika Srbije i Srpsku naprednu stranku. Danas totalno drugačija slika. U posljednje vreme, odnosno i ranije, on je imao sukobe na internetu sa građanima, znači ulazio je u rasprave preko na društvenim mrežama, da li su to grupe, da li njegov lični profil, da li je ulazio na lične profile nekih drugih građana. Međutim, svaki put kada je neko kritikovao nešto što se radi u Zaječaru ili šta je on govorio, bio je počašćen od gradonačelnika nizom uvreda. Bitange, nasilnici, polusvet, Kvintini hodočasnici, ovim rečima nazivao je ljude koji se protive mitingu 26. maja u Beogradu, zaboravljajući kako se pre nekoliko godina on lično obraćao predsjedniku. Neka ta grupica njegovih vazala zna, ti koji u izveštajima kažu da nas je bilo nekoliko desetina, neka nas je, ali će tih nekoliko desetina, stotina, a sutra i hiljada, biti oni koji se neće skloniti pred njihovim pretnjama, pred zastrašivanjima, pred odmazdom. Komentar danas na ovakvo ponašanje prvog čoveka grada zatražili smo od iskusnih političkih analitičara. Jedna je stvar domaćeg vaspitanja i lične kulture, a drugo je i strah od promjena koje će neminovno doći. Dakle, svi oni koji su u ovoj vlasti su u strahu od promjena. Pa on je jedan od ljudi kojem je bitna samo vlast. Njemu nije bitan naziv partije. Njemu je bitno da je njegova zadnjica u fotelji i on ka tome teži i kad dođe do toga to čvrsto drži i od svih onih koji mu predstavljaju pretnju pravi neprijatelj. On i dalje, kao mnogi političari u Srbiji, misli da je narod ovde jako kratkog pamćenja. On je skoro 20 godina ovde prvi čovjek grada, uslovno rečeno, i jednostavno nada se da će nekim novim preletanjem izvući sebe i prebaciti se u neku drugu ekipu. Celu njegovu političku karijeru je obeležilo to da on od svojih političkih protivnika pravi neprijatelje i targetira ih. I ja se nadam da će posle 27. maja i velikog protesta protiv nasilja svim takvim lokalnim šerifima doći kraj. Katarina Golubović, Televizija Nova. Idemo mi kratko na reklame, a onda ćete vidjeti. Zbog čega se psiholozi ne bave stanovnicima Orašja? Seka Aleksić je devojčica iz Vrbasa. Je li to recept za lečenje diskriminacije? A među nama će biti roditelj iz Ribnikara koji smatra da deca bi trebalo da se vrate u školu.
Među nama smo ponovo. Da li je Srbija podjednaku pažnju posvetila porodicama žrtava masakra kod Mladenovca u odnosu na roditelje ubijene dece u tragediji u školi u Beogradu? Stručnjaci upozoravaju da je i žiteljima Malog Orašja i Dubone takođe potrebna pomoć stručnjaka i da su im potrebne i reči utehe države. Moje dete je ranjeno Janković Jovan, sad je kao dobro, znači, ali nije to dobro. Znači, kao kad pogledate, nije dobro, ranjen je mnogo. Koliko metaka? 4. Malo Orašje, mesto za koje mnogi od nas ranije nisu znali, sada je poznato svima. Ipak nedovoljno za meštane kojima je pomoć posle tragedije potrebna. Pa više se priča o školi, više nego ovde, više. Ovde se zataškave, znači ovde su 5 porodica zatvorene, kuće zatvorene. Ovo je haos, znači ne bi možda ni bilo to da nije škola se desila u tu školi i oma se posle koliko se desilo, oma se desilo i kod nas ovde, znači ovo dva sela se desilo mnogo. 3 sela, znači 3. Mnogo. Jel mislite da bi ipak trebalo malo više pažnje da vam posvetimo i mi kao mediji i psiholozi? Da. Jer smo svi straošni ovde, znači nisi siguran ni putom da se krećeš, znači ne znaš. Strah dela i meštani Dubone. Kako je živeti sada ovde? Pa kako je živeti teško u neverici? Kako možda se živi? Drugčije ne može nikako, ne mora se deca da se vode uvrlo u školu i da se dovodu. Jel ima strah? Za mene, Boga mi ima. Poznavala sam Dalibora. To je jedno predivno dete koje ni mrava nije zgazi. Teško je jer ja nisam smogla hrabrosti do pre neki dan da dođem ovde. Čak i ne mogu tom ulicom da prođem, nego idem. Kude ide čak taj put, to što je ubijen. Ne mogu da idem tim putem, nego idem ovde. Na ulicama Dubone, odakle je ubica, nekada bučno i živo, sada, kako kažu meštani, mirno i tiho. Nema da jure s kolima, nema. Ovde vrkljaju na ovu raskrsnicu, pa kad zavrte, da li skočiš iz kože. Zdravam te. A sad ne smedu, sad nema. Sad je tu uvek milicija i sad sve normalno funkcioniše. A kako izgleda svakodnevica onih koji su tu tragediju preživeli? Iako su nas oba masakra podjednako potresla, u psihologiji jači utisak ostavlja ono što se desilo prvo, kažu stručnjaci. Da li je to objašnjenje što meštani okoline Mladenovca nisu dobili adekvatnu podršku? Mislim da se ovde desio propust od strane države. Dakle, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo prosvete takođe trebalo da u oblast Mladenovca pošalje psihološku pomoć. Moje kolege iz privatne prakse su postavljali obaveštenja da se obraćaju ljudi i iz Mladenovca i iz Beograda za besplatnu pomoć, ali to sistemski tamo nije organizovano. Ako je propušteno do sad, ovo je prilika za državu da se to ispravi. I to nije jedino što bi trebalo ispraviti, dodaje naša sagovornica. Nekako se pokazalo da pomoć koja se pruža na mestu zločina nije baš dobra i da bi bilo mnogo bolje to uraditi na neutralnom mestu, na neutralnom terenu. To bi u Mladenovcu mogli da bude neki prostor mesne zajednice, možda dom zdravlja, dom kulture, dakle na nekom neutralnom mestu. Osim toga, Biljana Ćulafić smatra da bi resorna ministarstva u konkretnim slučajevima trebalo da konsultuju i asocijaciju psihoterapeuta koji se bave traumama. Marija Čanković, Televizija Nova. Vest da jednoj devojčici iz Vrbasa niko nije hteo da bude pratilac na maturskoj večeri samo zato što je Romkinja je zaista rastužila mnoge. Ipak zbog diskriminacije vršnjaka ustalo se u zaštitu ove devojčice, tako da će ona na maturi imati zaista posebnu pratnju. Devojčici su u školu doneli bakarnu žicu da bi je ismevali jer je Romkinja. Po fazonu vi skupljate bakar, pa evo da učestvujemo. Otac vozi kamion po Evropi, majka drži cvećaru. I niko neće sa njom na maturu. I svi ćute. I tako učestvuju u nasilju. Ova vest postala je viralna, tako ju je ugledala i pevačica Seka Aleksić, koja je po kratkom postupku dala predlog. Evo ja ću sa njom na maturu. Gde je ta devojčica? Eno je u Vrbasu, u osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš, među drugarima koji verovatno nisu svesni koliko ovakvo izopštavanje boli.
koji put u 21. veku svedočimo o diskriminaciji i vršnjačkom nasilju. Samo u toku prethodno dva dana mi smo dobili preko 10 poziva drugih roditelja koji hoće da kažu otprilike da se njihova deca suočavaju sa sličnim problemom, sa istim problemom kao devojčica u Vrbasu. S tim u vezi možda je odgovornost direktorice škole u Vrbasu još veća. A evo kako direktorka osnovne škole koju pohađa devojčica počinje obrazlaganje situacije. Skupina nemoćnih frustriranih sa idejom destabilizacije vlastite države nastavlja udare i na institucije pravljenjem lažnih uzbuna koristeći i zloupotrebljavajući jedan od najtragičnijih događaja u istoriji Srbije. Direktorka kaže majka je nakon svega izjavila da devojčica više nema sličnih problema i da sa istim drugarima sada funkcioniše normalno. Mislim da ih treba podržati u tome da donesu odlučnije odluke, da budu model i primer ponašanja kako bi jedan direktor i kako bi razredni starešine i ostali trebali da se ponašaju. Iako je u saopštenju stajalo da majka i devojčica žele da joj odeljenski starešina bude pratilac na maturi, tu ulogu će imati neko drugi, odnosno druga. O sramnom obrazloženju škole ne bih, time treba da se bave institucije. Devojčica iz Vrbasa Mija i njeni roditelji vas sve pozdravljaju. Zahvaljuju se na podršci i Mija je presrećna, jer ja ću biti njena pratilja na maturi. Ipak usledili su i ovakvi komentari. Uradite to bez populizma i reklame. Zašto svaki postupak, makar on bio najbolji na svetu, pokušavamo da izvrnemo u negativno? To što je uradila Seka Aleksić je, ja mislim, fantastično. Ona je nešto konkretno uradila, svaka čast. Drugo, kako ja kažem, to što je učinjeno s njene strane je očigledno išlo upravo iz ovoga o čemu ja govorim. Iz njene svesti o tome kako bi ta devojčica mogla da se osjeća. A na nasilje nisu ćutale još neke javne ličnosti, među njima i naš košarkaš Vladimir Štimac. Nije bitno ni vera, ni ništa, ni ko je, ni šta je, ni odakle, nego bitno samo kakav si čovek. Kad sam u Srbiji, a i posle moje karijere, konstantno bih volio da idem po školama, da razgovaram sa dečacima, devojčicama, da se bolje osjećaju, da razgovaraju, da ako imaju neki problem da ga kažu, da se ne zatvaraju u sebe. Šta onda raditi? Kako objasniti deci da je bilo kakav vid nasilja nedopustiv? Da učimo decu konceptima empatije, multikulturalnosti, različitosti. Ajde da vežbamo, da svako proba da zamisli kako bi se osjećao kada bi bio toliko isključen. Znate, osjećanje isključenosti je jedno od najbolnijih osjećanja. I ono što je najvažnije. Ja to nekako pričam iz srca, da znate, ja nisam završio, ne znam, ja nemam ni nikakve neke diplome, ni nemam srednju stručnu spremu, ali eto, to imam nešto u sebi što iz mene govori tako. Neka bude u svakome od nas. Irena Štikovac, Televizija Nova.